pored svih tih ulaganja i tendencije da Pirot zaista bude grad po meri dece, da bude zaista sportski centar u ovom delu Srbije, i u tome se uspeva, imamo i napuštene terene. Jedan od tih terena je teniski teren. Ako imamo Novaka Đokovića, ako imamo toliko dece koje obožavaju tenis i koje žele da idu njegovim stopama, zašto smo dozvolili da nam teniski teren propada? Pa kao što i sami znate, grad Pirot je od skora ponovo postao vlasnik tih terena, odnosno prenete su prava na grad Pirot od strane teniskog kluba, ja mislim. Jednostavno smo se našli u nekom vremenskom vakumu, kada smo obraćali pažnju na ove stvari koje smo do malo pre pominjali. Međutim, sada su zaista došli na red teniski tereni, da se malo detaljnije pozabavimo tim problemom. Zapravo ja ga ne bih nazvao problem. Problem je trenutna situacija na teniskim terenima, a teniski tereni su sportski resurs broj jedan možda u gradu, obzirom na popularnost tenisa kod dece i kod mladih. Ono što ja znam trenutno jeste da će komunalac već ovih dana krenuti sa uređenjem tih teniskih terena, pre svega košenje korova koji je počeo da raste tamo, a verovatno ste upoznati da je grad Pirot rešen da teniske terene osposobi na taj način da mogu sportski klubovi, a pre svega korisnici, odnosno članovi tih sportskih klubova tamo da koriste. Sad, tu su neka dva puta. Prvi put je privatno-javno partnerstvo, drugi put jeste da preko sportskog centra Pirot te terene uređujemo i te terene raspodeljujemo klubovima koji su zato zainteresovani. I Pirot jeste zaista grad sporta. Pirot po infrastrukturi sportskih terena mislim da prednjači u Srbiji i to moramo da uradimo zaista i sa sportskim terenima. Ono što sad ima dosta argumenta za i protiv i za jedno rešenje i za drugo rešenje, to je nešto o čemu ćemo u narednih par nedelja odlučivati. Ono što je za nas veoma važno, kao što je prethodnih godina bio džudo u škole, sada se kreće sa programom tenis u škole i mislim da je škola Sveti Sava, nemojte me uzeti za 100% tačnu informaciju, ušla u taj program. Dakle, grad ima obavezu da svoj deci pod jednakim uslovima pruži mogućnost treniranja i igranja tenisa. Sa druge strane, pod jednakim uslovima svim sportskim klubovima. I iz pozicije gradske uprave, ono što je važno jeste da prvo ti tereni budu uređeni i drugo da ti tereni budu na adekvatan način iskorišćeni, da budu svima pod jednakim uslovima. Pošto već treći put pominjem jednake uslove, to znači da nikako deca koja žele da se bave tenisom i njihovi roditelji ne budu previše finansijski opterećeni. To jeste malo skuplji sport, mada kao i svaki drugi, oprema je maltene tu negde, ali cena treninga mora da bude dostupna svima, odnosno ogromnoj većini roditelja. Kada uzmemo u obzir da ti teniski tereni će da uskoro budu deo jednog velikog kompleksa, dakle mi ćemo tu imati kompleks otvorenih bazena, imamo zatvoreni bazen, imamo stadion, imamo kej, imat ćemo teniske terene, možda ćemo imati nekad i golf teren tu blizu, onda nekako se stvara utisak da celokupni prostor tu treba da ima možda jednog gazdu, da tako kažem pod navodnicima, ograđujem se, da gradska uprava ima što manje ljudi preko puta stola koji su odgovorni za održavanje tih terena i za programe koji se realizuju na tim terenima. Odmah dodajem kej i odmah dodajem sportsku dvoranu koja je neposredno samo preko puta reke i mi ćemo imati apsolutno novo ruho koje će tražiti apsolutno novu odgovornost, nove kapacitete, nove kvalitete sadržaja. E sada, da li će to raditi samo sportski centar ili ćemo ući u postupak javno-privatnog partnerstva, ja to sada ne mogu da vam kažem, još uvek analiziramo predloge. Ono što zasigurno mogu da kažem jeste da mi nećemo čekati
niti odluku o tome da se ide u javno-privatno partnerstvo, pa javni poziv, pa izbor po javnom pozivu, to može puno da se izgubi vremena oko toga. Mi idemo na sređivanje sportskih terena, teniskih, odmah. Kad kažemo odmah, prva sanacija je od strane komunalca, kasnije da se opredele sredstva sportskom centru, da to dovede u funkcionalnu celinu. Ne govorim samo o takozvanoj šljaci, govorim i o tribinama, govorim i o onom objektu pored, govorim i o pomoćnom terenu. Tako da, ono što ja želim da naglasim jeste moje verovanje da za par meseci to neće biti u stanju u kakvom je sada, a posle kako ćemo razvijati taj deo, koji ćemo način izabrati, vidjet ćemo, ja neću sigurno odlučivati o tome sam, o tome ćemo odlučivati u nekoj komisiji. Jednostavno, nadam se opet da će ti tereni biti funkcionalni, da će na tom terenu biti deca i kada se šeta kejom, pored svega lepog što se vidi, da se vidi mladost koja se razvija na pravilan način.